Pre secanjem vrpce u prisustvu članova i simpatizera u Nišu su svečano otvorene kancelarije Gradskog odbora Srpske desnice. Ovo je 55. gradski odbor u Srbiji, a otvaranju je prisustvovao između ostalih i predsednik stranke Miša Vacić. Borit se da Niš bude više zastupljen u političkom nebu Srbije, da Nišlije kao građani ratne srpske prestonice, kao građani grada cara Konstantina, kao građani koji su mnoge junake dali u srpskoj e, slavnoj istoriji, treba da, da imaju i svoje političke predstavnike u institucijama, da patriote iz Niša imaju konačno svoj glas koji će se čuti vrlo glasno. Tokom dana otvorena je i jedna kancelarija Srpske desnice u Vranju. Srpska desnica se u svom programu zalaže između ostalog za sabornost, očuvanje tradicije, vraćanje vojne obuke, socijalnu politiku, podršku malim privrednicima, zaštitu nacionalnog identiteta.